Kako smo ljudi, ovdje je Rečan Čadan, ćemo da igramo Sliterio, konačno i treću epizodu, nisam dugo igrao Sliterio, ali sada ćemo da ga igramo. Ok, da vidimo neki skin da uzmemo, su došli novi skinovi, možda i jesu, možda i nisu, sad ćemo vidjeti. Čekaj, a nisu došli novi, uzet ćemo mi naš stari PvP. Bobo, znate naše, Bobo. Ne. Tako. Obo. Long. Ne znam je. Sam da krenemo igrati. Toga ljudi nismo igrali. Odmah nas napaći. Fuck, ubi. Sve je malo sporije koliko mi se čini. Ima online, može. Online je gore meni. Meni ovaj online ne može. Bićemo... To nije ništa puno. Ne. Okej. Dugo nisam bio, ovo će biti treća epizoda, možda neće biti tuga, možda i hoće, ne znam. Možda 11 minuta, ako ne trebam. Ljudi, tajnosti, možda ćemo igrati Pokemon Go. Sam kad dobijem telefon, pa sad snimam na tabletu. Kad dobijem telefon, odmah Pokemon Go. Okej, porasli smo ljudi. Ne ti mene malac ubiti. Pet sam mene da ubije. Znate vi moje zatvaranje. Ljudi, sad smo se zapetljali. Fuck, sad smo se zapetljali, bili skroz. Mama, pojeli smo mama. A to... Okej, krenuli smo. Puno ljudi, stvarno. Okej, krenuli smo i ovog. Ovo će biti Anaconda stil. Epizoda će se...
ih ubijam ovako. Okej. Otvor ga, tu. Tako je. Tu. Odmah smo ga upali. Pokušamo bar biti treći na tabel 5. Evo ono dvostruko zatvaranje. Samo ti jedi. Ljudi, ovo nije normalno. Šta se sad ja kliknuo? Ovo nije bilo normalno. Šta smo mi sad ušli online? Ne, nisam htio online. Okej, idemo play again. Ja sam htio da snimamo i agare, ali nek magare ljudi snimati. Na tabletu mi stopa, na telefonu još gori. Kad imamo kompjuterski snimat ćemo neke nove igre. Teenage Mutant Ninja Turtles. Biće svakakvih igara. I challenge-a. Kod jednog druga sam već jeo kafu, ispovraćao sam se. Znači, ozbiljno sam se ispovraćao. Ne mogu tebe rani zatvoriti. Niti mogu što uraditi. Sad ćemo promijeniti me. Onda... Anakonda, evo naši anakondi. No, nisam ga mogla ubiti. Kako to da ne mogu ni vrati? Hajde. Ovdje još 2-3 ćemo odigrati i pozdravljamo se u klipu. O, ljudi moji.
Kakav prolaz ovdje. Ništa, još jednom ćemo ljudi biti dosta. Pa Đurđo. Opali. Eto ljudi, to je bilo to. Hvala ljudi što ste pogledali i ovu treću epizodu koja je bila fenomenalna. Vidimo se uskoro. Ćao!